Evo ljudi, konačno sam shvatio ovu igricu. Shvatio sam LOL, brate, znači sad znam da igram sve. Znači sve do jedne tačke znam, zapamtio sam kako se igra LOL. Znači, ovo neće trajati mnogo, jedno 5 minuta i gotovo. 4 minuta, tako nešto, 4-5 minuta za čas. Znači, sada kada sam shvatio kako se igra LOL, znači shvatio sam kako se igra. I sada kada sam shvatio kako se igra, znači nastavit ću da igram i u daljnjim epizodama. Znači, LOL, brate, je mnogo dobra igrica. Ali, znaš, to je ono, znači, nisam mnogo zaražena ovom igricom i neću da se zarazim. Znači, to bi bilo to što se tiče LOL-a. Srećno, vidimo se vrlo uskoro na LOL-u. Ne planiram da se zarazim mnogo ovom igricom, snimat ću 10 epizoda. Poslije ću snimati Minecraft, GTA, Counter Strike i Best of Harry. Znači, svašta ću snimiti za gaming. Tutoriali stižu uskoro. Parodije isto. Vlogovi svaki dan ima. Barem po jedan vlog na Omeglu ili već tako. Druženje na Omegle ima već 2 epizode. Hvala što nas pratite i vidimo se vrlo uskoro. Snimat ću do 3 minuta, eto.